Dobrodošli, dragi gledalci, u još jedno praznično izdanje emisije Hajpovanje. Danas sam rešila da ugostim mladog i talentovanog pevača koji je jako brzo osvojio srca publike kako svojim glasom, a mnogi će reći i stasom. Moj današnji gost je Uroš Živković. Zdravo, Uroše. Prvenstveno da ti se zahvalim što si izdvojio vreme u ovim novogodišnjim i božićnim praznicima, što si izdvojio vreme za nas. Reci mi, kako si proveo, pretpostavljam, novu godinu radno, kao i svake godine, jel ti nedostaje malo i tog odmora za novu godinu i Božić? Pre svega, zdravo i hvala na pozivu i pozdrav za vaše gledaoce. Pa, nova godina kao nova godina i cijel taj hajp oko praznika i uvek se radi puno, tako da već sam negde navikao, ali zato već godinama unazad februar ostavljam sebi za odmor, namučim se dobro u decembru i januaru i onda uhvatim sebi tih mesec dana da se dobro odmorim, odem negde na neku tropsku destinaciju, vratim se i posle sve u krug. Tako i onda po par možeš sve dalje. Zanima me, ali se sjećaš možda poslednji put kad si bio uopšte slobodan za novu godinu? Koja je to godina bila? Nikad. Nikad, stvarno nikad. Pa, i u koroni je čak nije se radilo, ali bilo je nešto dozvoljeno do nešto je bilo skraćeno radno vreme, pa sam nešto pevao za neke prijatelje i tako dalje, mislim. Bila je neka privatna žurka, ali opet i tad sam radio. Ti si neko koji je jako mlad kročio u muzičke vode, da sam najavi rekla, od 2016. Tako je. Pa 2000, ja sam počeo da pevam sa 15 godina, to je znači 2013. godina, a 2015. sam se prijavio prvi put. Jedne sezone sam ispao nešto pred polufinale, pa sam se sledeće opet takmičio i tad sam ušao u finale, ali da kažemo 8 godina javno sam na sceni. Tako je, a da li je tačno si ti 2006. godine učestvovao na dečjem festivalu u Borčanovi? Jeste. Sećaš toga? Imao si svega 7, 8 godina? Pa 7 godina sam imao, da, pošto sam ja u decembru rođen, pa eto nisam imao još punih 8, ali da, to mi je neko prvo iskustvo o javni nastup i to u prepunom Sava centru, sećam se da je imao sam sjajnu učiteljicu Dušanku koju pozdravljam ovim putem, ne znam da će gledati, ali to mi je učiteljica iz osnovne škole, divna jedna žena i ja sam tad bio prvi razred. Ona je organizovala društvo da dođe iz odeljenja, da me svi podrže. Sećam se, mislim, ajde, roditelji mi pričaju da sam ja ceo nastup gledao u nju. Stvarno? Da nju ne razočaram. Ali to je bilo sjajno iskustvo. Sad ne sećam se baš detaljno, ali kad pogledam snimak, onda mi se malo vrate sećanja. Imamo onaj poznati ko je gledao snimak. Bila neka mala bina, jako mala, i nisam mogao lepo da se poklonim kad sam završio nastup, nego sam morao na stranu. To je ostalo upečatljivo, ali eto, to mi je prvo iskustvo. Ko je onda prvi prepoznao tvoj talent muzički? Ko je prvi rekao, on će biti velika zvezda? Pa, iskren da budem, ja sam kao dete imao sreću da nekako me, sa muzikom me prvi upoznao Zoran Gašić, Daša, on je iz grupe Legende koji je radio većinu pesama i, mislim, ozbiljan muzički mag, to je moj prvi komšija. I njegovi sinovi su kao mladi, ja sam tad imao možda 5-6 godina, su već počeli da se bave muzikom i školovali se i tako dalje. Ja sam odlazio kod njih i tad sam se zainteresovao za muziku. Međutim, muzičku školu sam upisao svojom voljom, nekako me to interesovalo i moji roditelji nemaju veze s muzikom, imaju sluha, ali generalno nikad se nisu bavili nešto dublje muzikom, tako da što se tiče muzičke škole, sam sam nekako imao volju i želju za to i roditelji su me podržali, ali nisu nikad imali neko dublje muzičko iskustvo, tako da stvarno je to bila moja volja i malo me odvela na prijemni u muzičku i stvarno sam tamo sjajno prošao i eto, tu počeli neki moji muzički koraci, da. Nakon toga bila je Dida Čarolija, dečije muzičko takmičenje, tamo sam se pojavio i završio sam nižu muzičku školu, lagano završio 8. razred u osnovnoj. Prva godina srednje škole, moj profesor muzičkog Igor, poznavajući mog brata koji je išao u istu školu, isti smer, on mu je predavao muzičko,
i ovaj, znao je negdje da ja već pevam i jedan dan na času muzičkog drugari kao ajde da otpevaš nešto vamo tamo i profesor sedne za klavir, znaš ovu pesmu, ja sve znao i on kaže ništa, kaže u petak svirka sa nama u nekoj kafani u Beogradu, ne mogu sada da se setim tačno kako se zove, ali eto, to je bio moj prvi nastup, znači može se reći da je on prepoznao moj talenat i hvala mu i pozdravljam ga ovom priliku. I muzika tvoja ljubav, jel' tako? Pa naravno, mislim, cijel život me prati muzika. Ali da se ne baviš muzikom, čime bi se bavio? Jel' se razmišljao o tome? Pa, verovatno sportom. Ja sam bio golman 10 godina, tako da, kad sam malo dublje ušao u muziku, onda sam video da fudbal ipak nije prva ljubav, ali verovatno nekim sportom. Ne znam, mislim, ne pada mi ništa drugo na pamet, pošto me generalno škola, neka nauka ili neka profesija druga, dobro, nikad ali nije interesovalo. Plivaš. Kako su tvoji roditelji, rekao si mi sada da su tvoji roditelji odmah od starta podržali tvoju odluku, a da li je bilo možda straha kako ćeš se ti znaći na muzičkoj sceni, u muzičkom svetu, na estradi? Pa jeste, roditelji su me savjetovali da malo i sačekam, jer ja sam jako rano krenuo u Zvezde Granda, međutim ja sam imao jako veliku želju i nisu mogli baš da me, mislim mogli su naravno, roditelji se sve pitaju, ako ste dobro vaspitani poslušat ćete roditelje, ali vidjeli su moju veliku želju i to se ispostavilo kao dobro. U stvari nisu se oni toliko bojali koliko je, mami je bilo žao da propustim djetinjstvo, da preskočim te neke godine lepe kad treba da budem dete. Ali opet sad kad malo vratimo film, posle 10 godina ja sam na sjajnoj poziciji i nije mi žao, možda će mi to doneti dobro da u nekim poznijim godinama ranije krenem da uživam u penziji. A šta je po tebi, koje su po tebi pozitivne strane kada kreneš tako mlada, koje su negativne strane? Pa eto, pozitivne strane su što generalno kad ste mladi imate više strpljenja i snage i volje i opet negde ranije možete da se penzionišete u smislu da teško je nama muzičarima da mi završimo karijeru tek tako i više neću da pevam. Mislim, to mi bar pričaju starije kolege, da to ulazi u krvi i da ne možeš tek tako da presečeš. Ali opet, ako radiš dobro i ako dobro razmišljaš, ako štediš, ako ulažeš u prave stvari, možeš sebe da obezbediš u neko normalno vreme, da sutra imaš vreme za porodicu i tako dalje, da ne moraš u 50 godina da pevaš 15 dana mjesečno, nego kad ti hoćeš i kad je tebi zadovoljstvo. To je negdje moj cilj. Kad sam već sebi oduzeo par godina detinjstva, onda ću da, tako, i polako da se častim sa penzijom dugo. Tako, i polako ideš ka tome. Uroše, ono što je jako zanimljivo, ti ne pričaš toliko o tome u javnosti, to je da tvoj stari brat također ima muzičkog dara. Ajde reći muzičkog dara. Tako je, pa pričam, ali ne toliko, u granicama. Pa dobro, jednostavno, ja ne volim da namećem ni sebe, a kamoli svog brata. Kad me neko pita, ja ga naravno pohvalim i presrećan sam zbog njega. Evo, hvala ti sad na prilici. Želim da ga pohvalim i da kažem da uskoro možete da očekujete njegov prvi singl. Da, našli smo mu jednu sjajnu pesmu i to sasvim slučajno, pošto ja spremam album za sljedeću godinu i kod jednog od kompozitora smo čuli jednu pesmu koju on probao i kao pustio meni. I da čuješ ove, kažem, brate, ovo ti je leglo kao da si pevao već 100 puta. I stvarno je to pesma stvorena za njega i mislim da mu je za prvenac onako sjajan izbor i to će mu biti poklon od mene da... Poklon od tebe? Da, da. A da li bi snimio duet sa njim? Naravno, naravno, samo da se desi neka dobra pesma koja će njemu i meni da donese dobru reklamu. Naravno, ne bih voleo da snimim bilo šta, čisto da bi snimio sa njim, nego bih voleo da to bude nešto stvarno kvalitetno, što će njemu doneti veliki napredak. Tako je. Zbog čega on ne želi toliko da se javno eksponira u medijima? Pa Miloš je u biti fudbaler i njemu je fudbal prva ljubav. Muziku jako voli i naravno, pored mene je on i počeo da peva, iako je stariji brat, ali ja sam se prvi vinuo te muzičke vode. I generalno i dalje ga drži fudbal, i dalje igra fudbal, a muziku naravno obožava i radi svaki vikend, ima puno posla, ali mislim da kad bude završio tu fudbalsku karijeru, a već je u nekim godinama, možda će igrati još koju godinu i to je već vreme za penziju u fudbalskom svetu, mislim će se onako bar 50% više posvetiti muzici, a
bilo bi dobro jer stvarno ima sjajan talent i mislim da ovo gde on trenutno, mislim da on pliva samo koliko njemu trenutno odgovara, ako se bude posvetio. A šta misliš, kako će se on snaći na estradnom nebu? Pa Miloš se već snalazi, to što ga nema u javnom svetu, u medijima, to je... Mislim na novinara i na, pa, na cijelo eksponiranje. Posavetovat će ga, brat. Kako ćeš ga posavetovati? Ajde da nam otkriš malo. Šta bi ti njemu rekao? Šta bi rekao tvom bratu sad? Pa znate šta? Šta je ono što je najvažnije i čime treba da se vodi? Pa treba da se vodi time da se karijera ne gradi na skandalima, nego na dobrim pesmama i dobrim punim nastupima. Ja nikada nisam, mislim, ništa uvredljivo, nego stvarno nikada nisam jurio medije da dolaze da me negde snimaju ili molio nekog za bilo šta. Jednostavno, ja sam svoju karijeru gradio na dobrom pevanju, na dobrim pesmama i na dobrim nastupima. Mm-hmm. Trudim se uvijek da budem kulturan i svakog da ispoštujem. E sad, to su rezultati danas, zašto imam dobru saradnju sa svima. Tako je. A moram da kažem, ti si jednom izjavio da je tvoj stav da ne komentarišeš drugi, da se ne baviš tuđim životima i da si to negde preuzeo od pokojnog Šabana Šaulića. Je li tačno to? Pa da, apsolutno. Kad smo već tu kod nekih ljudi koji su prepoznali moj talenat, to je svakako bio i on. Morao sam da pomenem profesora jer sa njim sam počeo da radim, ali poslije kroz takmičenje, eto, tu je bio Šaban koji mi je stvarno, njegova rečenica, ti si neko ko će mene naslediti, sigurno je ostala i dan danas zapisana, ne samo u mojoj glavi, nego stvarno i dan danas ljudi ono, nekad me nazivaju Šabanovim naslednikom, što je koliko jako, si ponosna na sebe, što je jako teško. Pa to je velika težina. Ja mislim da generalno Šaban je jedan i nikad niko neće biti kao on, najiskreniji, ali stvarno mi je čast da me neko upoređuje s njim, bar na neki način. A od njega sam svašta naučio, to je... Posljednjih par godina njegovog života sam stvarno imao sreću da dosta vremena provodim sa njim privatno i da mu pevam i da slušam kako on peva kad je njemu merak, onako, i dosta sam naučio, ali generalno to je bio jedan jako skroman čovek koji je gledao svoje dvorište, svoju porodicu, imao je svoj određeni krug prijatelja i niste mogli da ga vidite da izlazi iz tog kalupa. Zato je bio toliko voljen, zato što jednostavno, ja mislim da je život pun izazova i ljudi su ovakvi i onakvi. Ako počnete da gledate druge, onda samo čekate kad će neko da vas napenali. Ali nije to foliranje da ja ne komentarišem ljude zato što se plašim da će neko da mi odgovori ili da me isproziva, nego mene stvarno to ne interesuje. Imam sjajnu porodicu, divnu, živu i zdravu, imam kumove, imam prijatelje svoje i meni je to dovoljno. Ali kako si uspio toliko? Imam i prijatelje sa estrade, stvarno, eto, to je neki određen krug ljudi, izvinjavam se. Ali kad je već reč o javnom svetu, imam ja sa kim to da prokomentarišem, ali... Verujte mi da nekad kad krenu te teme, ja sam prvi koji to prekida i u fazonu sam daj da pričamo o nečemu nebitnom. A zanima me, evo sada si mi pomenuo da imaš mnogo prijatelja na estradi, da li ti zaista suštinski veruješ u estradna prijateljstva? Pa verujem zato što su to moji prijatelji koji mi dolaze na slavu. Mislim. Kao što recimo Katarina Grujić. Katarina Grujić, Tamara Milutinović, to su mi stvarno dve najdraže osobe. Imam i u muškom svetu stvarno dosta drugara, prijatelja, tu je Ljuba Peručića i Brkića, obožavam i Nešu, Andreanu Čekić jako volim, Srećka Krečara. Ne bi da nabrajam da nekog ne zaboravim, ali to su stvarno ljudi kod kojih ja idem na proslave i oni kod mene. Nije to druženje, sretnemo se negde pa gde si brate moj, nego stvarno se na nekim bitnim događajima, to su moji dragi gosti. Moram da ih smatram prijateljima, da nije tako ne bih ni zvao. A kada ti je teško recimo u životu, sigurno imaš te periode, nije ti uvek bajno i sjajno. Koga prvo pozoveš i kažeš teško mi, moram da popričam pa, sa tobom? Pa pričam sa roditeljima, sa bratom i sa kumovima. A sa estrade, mislim na estradu, ko je ta prva osoba koju bi ti mogao da pozoveš i u kojoj imaš zaista poverenja? Pa eto, rekao sam, Katarina i Tamara su stvarno dve moje koleginice koje gledam isključivo kao sestre, kao prijateljice. Ništa više od toga, mislim u nekom ljubavnom smislu, stvarno ih volim od srca i sa njima mogu i da se poverim i kad sam imao neke teške trenutke, stvarno su bile tu, tako da. Jesi emotivan? Pa jesam, ja sam generalno emotivan, ali kažu da su strelčevi flegme i onda mi to ne pokazujemo, ali generalno jesam emotivan u smislu da
pružam mnogo ljubavi prijateljima, trudim se da tako bude i volim da mi se to vrati. A što se tiče nekih emocija, suza i tako dalje, to uglavnom kad je porodica na okupu, kad mi nešto slavimo, jer sam odsutan od kuće često i već smo se polako svi raštrkali, svako ima svoj život. I onda kad je neko porodično okupljanje i kad dođe neka pesma koju mi porodično volimo, eto, ono, svoju pesmu zaplačiš. Znam da zaplačem. Pa ima tu neke pesama koje moji roditelji vole. Tako. Koje je to, recimo, zanima me, s kojoj pesmu zaplačiš? Ajde mi jedno isto. Ima sigurno više, ali evo jedna. Slagaću te sad, veruj mi da mi ništa ne pada na pamet, zato što ima jako puno pesama. Naprimjer, moji roditelji vole Stanite dani, stanite noći i tako dalje. Tu vidim da se njih dvoje vesele, onda meni puno srce i tu se rasplačem. Uglavnom se rasplačem, ono, zbog njih. Kad vidim da smo tu svi skupa, smo svi živi i zdravi, to mi je najveće bogatstvo, iskreno. A sad ja, onako da imam neku pesmu, manje više. Dobro, a uz koju pesmu lomiš čaše? Uf. Pa ima tu dosta pesama, Šabanovih uglavnom, tako. Sada kada smo i kod tvoje emotivne strane, naravno i kod suza, ti si mom kolegi Stefan Siljaninu u emisiji rekao da plačeš i da si plakao zbog devojke jedne. Jesam, da, to je bilo u mlađim danima, da. Pa dobro, to smo već pričali, nema šta da ponavljam. Pa dobro, ali kažem ti, nemaš ni problem da zaplačeš? Nemam, što? Pa generalno, ko ne plače i ko nema emocije, nemojte da se družite s njima. To je moje mišljenje. Mislim, jednostavno, život je... Suština života je emocija i ljubav. Ako nemate emocije i ljubav, vi ste onda, mislim, kao ovaj stub ovde, generalno. Nije sramota plakati i zdravo je plakati. Uroše, kada smo kod ljubavi, jel veruješ u pravo ljubav? Jel misliš da te čeka negde prava ljubav? Pa, sigurno. Jer ti ne eksponiraš javno svoje devojke. Posle Aleksandre i jedne fotografije koje su objavio na Instagramu, sa mora negde, čini mi se, devojka bilo u pitanju, nisi nikada više kačio devojke. Pa ja sam rekao više puta. I u intervjuima ističeš da ne želiš da svoj privatni život javno pokazuješ. Poenta priče cele te je da generalno, mislim, ja ću se sutra oženiti, dobit ću porodicu, ja to ne mogu da sakrijem. Mm-hmm. Ja sam birao da se bavim poslom koji se tiče javnog sveta i to ne želim da krijem, to će biti moj ponos, naravno. Ali dok ne dođe do toga, ja stvarno ne smatram da moram nekoga da obaveštavam o svom privatnom životu. Kada bude došlo nešto ozbiljno i brak i sve što ide uz to, naravno da ću to da podelim sa velikim zadovoljstvom, tako mislim. Tako je. A zanima me sada, pošto si jako mladi i mnoge te devojke vole, kako tvoje pesme, tvoju harizmu i tvoje nastupe. Recimo, dopadne ti se neka devojka na nastup ako poznaš i tako dalje, sada nije to ni bitno. Kako ti možeš da znaš da li je devojka sa tobom ili zato što si ti Uro Živković, pevač? Kako to prepoznaš? Je li se dešavalo da pogrešiš na prvu procenu? Pa dobro, dešavalo mi se u mlađim nekim danima. Generalno, na početku karijere, to posle 10 godina, mislim... Jel ti smeta? Lako je provaliti čoveka, da li te neko koristi ili mu se sviđaš stvarno kao osoba, kao, ne znam, fizički ili kako god. Mislim, teško je naći osobu prvo koja može da isprati naš život i naš tempo, a drugo, većina i gleda korist i financije i neku sigurnost, ali... Opet, kad malo dublje razmislimo, nema to veze sa estradom, tako je vreme. Možda će se neko sad naljutiti ili neće, ali svi traže sigurnost. Ne traže žene samo pevače, žene traže uspešne ljude, ambiciozne. Zašto bi tražila ako su recimo i one uspešne? Zavisi kakve ambicije imate. Neću da pričam o financijama, ali generalno mislim da muškarac treba da bude uvek stub i da treba da ima i veće financijske uslove i tako dalje. Ako žena ima veće financije, to može da dovede do nekog i problema. Si bio nekad u nekoj toksičnoj vezi, kako si izlazio i tih? Pa nisam, ja generalno nisam neko ko se svađa, tako da uvek... Da ti prvi popustiš kada je neka svađa? Pa ne, ja samo idem realno. Ako sam kriv, znam da kažem izvini, ali ako nisam, tu idem do smrti, nema šta. Kako mislim? Pa u životu, nije... Sve, generalno. Generalno, stvarno. Mm-hmm. Prema prijateljima znam da se izvinim i znam da priznam krivicu, ali ako nisam kriv, ne možete me ubediti u suprotno. Tu sam spreman da poginem, da dokažem ispravnost.
lepo. Još jedno pitanje vezano za ljubav. Skoro si u jednoj emisiji izjavio da je Teodora Čeferović najlepša na javnoj sceni i da ti se jako dopada zato što je uspešna. Jel postoje neke simpatije? Ti simpatičan? Pa ne, nego Teodora se takmičila u vreme kada i ja i znam je onaj možda stariji od mene godinu dana ili smo čak isto godište, tako da ona mi je pala na pamet kao jedna mlada devojka mojih godina koja ulaže u sebe, koja trenira, koja stvarno se neguje i zbog toga sam je pomenuo, ali nikakve simpatije nemam. Jednostavno, eto, na pitanje ko je sa javne scene neko mlad, lep, uspešan, to je ona, eto, najiskrenije. Dobro. Uroše, reci mi, ovako polako privodimo kraju, mnogo je bilo zanimljivih stvari, evo sada na poslovnom planu, izbacio si jedan duet sa Peđom, koliko si zadovoljan kako je došlo uopšte do te saradnje? Pa iskreno sam prezadovoljan zato što Peđu kao Peđin lik i delo obožavam i slušam ga od kad sam počeo se bavim muzikom. Generalno radim na novom albumu i sa Andrijem Mavrićem radim dosta pesama, a inače oni sarađuju, naravno, mislim, Peđe je radio jedno 1000 pesama, ja mislim, sada ne lupam brojke, ali generalno oni sarađuju već dugi niz godina. Završili smo neki projekat, neki posao i onda smo seli malo kao da popijemo, da se opustimo. Baš sam pričao u emisiji skoro da Angie ima neki svoj fajl tamo u kompjuteru, par nekih pesama koje on voli da sluša kad se opusti. Došla je na red ova duetska pesma, ja sam je čuo, istog trenutka sam pozvao Peđu i rekao, a znam, Angie mi je rekao da ta pesma stoji dugo, nešto 7-8 godina, sam pozvao Peđu i rekao, Peđa, molim te, odmah ovo da snimim. On je rekao, može, brate. I eto, bukvalno smo se dogovorili, kroz 7 dana smo snimili pesmu, završili miks i sve, spot i eto. Brza igra je bila i presrećan sam. Drago mi zbog saradnje sa njima dvojicom. Prvenstveno to, a drugo što je pesma sjajna i moj stil, apsolutno. I ono što je pa zanimljivo, očekujemo uskoro i album od tebe. Mnogo tvojih kolega i koleginica ove godine izbacila albume. Koji bi posebno izdvojio? Pa, damama svaka čast, tako da, stvarno, pogotovo Teja i Aleksandar Prijević su razvalile albume i jako mi je drago zbog njih, eto. Eto, Uroše, polako smo i završamo emisiju, kročili smo 2024. godinu. To je nešto što tebi sada, ali tako, fokus u ovoj godini, da izbaciš album i da nas, eto, obradaš novim pesmama i izbaciš. Pa svakako, svakako, da. Ova godina je bila teška po nekim pitanjima životnim, ali se puno radilo. Za mene je bilo uspešno na poslovnom planu, ali dobro, svašta se nešto ružno izdešavalo u 2023. godini, na globalnom nivou. To ćemo da zaboravimo i polako da... Naravno, ali u 2024. će biti dosta dobrih nastupa, dosta dobrih pesama i puno ljubavi i zdravlja, nadam se. To je najvažnije. Uroše, hvala ti još jednom, evo brzo nam je prošlo. Pričali smo malo i o tvojim počecima i uspanima padovima i o ljubavi, naravno i o karijeri, što je najvažnije, ali tako? Tako je. Hvala ti mnogo, eto, želim ti puno uspeha i zdravlje i ljubavi, eto, 2024. godini. Hvala tebi mnogo. Dragi gledoci, ovo je bilo još jedno hajpovanje sa Urošem Živkovićem, a mi se vidimo i sledećeg petka u isto vreme i na istom mestu. A do tada nas zapratite na našim društvenim mrežama i YouTube kanalu, ali čitajte naš portal hajptv.rs kako biste bili u toku sa svim aktuelnostima. Ostanite uz nas i uživajte uz novogodišnje i božićne praznike.